mene su okviri počeli da žuljaju. Ja sam verovala da snagom svoje ličnosti, inspiracije, energije mogu da usmerim vodu gde god da treba, samo da mi neko vreme ne pobegne za sva moja interesovanja. Dobrodošli u Crvena fusnota serijal. Ja sam Aleksandra Petrovski, vaš vodič kroz radoznali svet multipotencijalizma. Ovaj specijal realizujem u saradnji sa kompanijom Generali osiguranje Srbije, drugoj po veličini osiguravajućoj kući u našoj zemlji. Šta je to što nas povezuje? Generali teži da bude doživotna podrška svojim klijentima, prilagođavajući svoje usluge njihovim potrebama. Briga o potencijalu svakog pojedinca je odličan preduslov za dugoročno partnerstvo, kako u poslu, tako i u privatnom životu. Upravo je to deviza i moje današnje gošće, Ivane Blečić. Ona je bivša profesionalna odbojkašica, magistar ekonomskih nauka, biznis coach, edukator u oblasti komunikacija i ličnog razvoja, mama dva dečaka koja je nedavno popela Kilimandžaro. Ali tu njena avantura tek počinje. Ivana, zdravo i dobrodošla. Moje vas našla. Ko si u suštini ti? Kada sklonimo sve tvoje poslovne titule i one dobijene obrazovanje. Pa da, znaš kako, nekako primećujem da često, odnosno najviše kada se predstavljam, predstavljam se kroz te formalne titule, obrazovanje i svoje zanimanje, a neki identitet svoj koji možda najmanje delim sa, ajde da kažem, i publikom i okruženjem i ljudima, jeste identitet pesnikinje ili pisca. Tako da eto, ja sam nekako rešila danas da se kroz taj identitet predstavim ko sam zapravo ja, kroz jednu pesmu onako autobiografsku koju sam upravo i napisala, eto. Tako da, da malo osnažimo taj identitet koji krijem. Ja sam ta što pleše, koje se oči smeše. Ona koju pamtiš po ritmu koji ne umeš da pratiš. Ja sam ona što džipa i za dosta ne pita. Poslednja kafanska princeza, najlepša odrasla klinceza, jedna gradska brđanka sa kojom život je igranka. Najjače vuče kad srce snažno tuče. Nije za kroćenje, ne trpi traćenje. Svoga duha i svoga života. Umetnost življenja u ovom trenutku. Ne sedi mirna u svome kutku. Uđe i pleni, pa ti ostani ili ti kreni. Sjajno, stvarno, nikada do sada nisam imala da mi se neko predstavio na ovaj način, pa čak ni možda da znam da je napisao pesmu o sebi, što je odlično si mi se nekako predstavila. Hvala. Na početku. Ja sam zapamtila stih ona što džipa iza dosta ne pita, to mi je ostalo. Mm-hmm. Upečatljivo najviše i možda zato što sam, kada sam te upoznavali, ostalo prvo što mi je ostalo onako upečatljivo, da si profesionalna, bila profesionalna odbojkašica. Pa hajde da krenemo odatle, od tog tvog identiteta. Sportisti neko imaju ograničenu karijeru, kada je pitanje aktivno bavljenje sporta. Ja kao bivši sportski novinar sad obično, bez namere da generalizujem, ali kao ima dva pravca, jedni ili kao osnovnu treneri ili funkcioneri, a drugi ako zarade nekog novca obično ulažu neke nekretnine ili ugostiteljske objekte. Ti si odebrala i nisi jedina među odbojkašicama koja je odebrala nešto treće. I taj moment da ti znaš da je tvoja karijera ograničena, da ti se daješ maksimalno u tome, ali da moraš i da imaš neku rezervu. Kako to izgleda? Pa ja sam onako od malena trenirala da krenem pre odbojke sve žive sportove. Naš tata ima nas, imam dve sestre i brate, i bio jako podržavajući u tome da mi izaberemo neki svoj put i neki svoj hobi. Tako da ovo, ja sam ona što džipa i za dosta ne pita, se ne odnosi samo na odbojku. Ja sam trenirala tenis, umetničko plivanje, ritmičku gimnastiku, rukomet, košarku, folklor, latino plesove, moderan bale. Znači ja sam se jako puno tražila dok nije došla do odbojke, tako da džipanje nekako sastavni deo i mog karaktera i života, ali kada sam našla odbojku, to je nekako bila ljubav na prvi pogled, znači to je odmah bilo to i ja sam išla u 11. sportsku gimnaziju, igrala sam prvu i drugu saveznu ligu, međutim ja sam od malena nekako bila dosta
i analitična i kritična prema sebi. Ja sam potpuno sagledala i odbojku kao profesionalni sport i ženski sport uopšte i sebe u tome i shvatila da sam ja prosečnog talenta i da ja treba puno toga da se odreknem u životu da bih ostvarila neke prosečne rezultate. A nekako sam uvek sebe videla za nešto veliko, značajno i ja sam tu donela sebi u tatom trenutku sa 20 godina jednu emocionalno tešku odluku da ja neću profesionalno da se bavim odbojkom, već da ću stvarno da se onako ozbiljno posvetim fakultetu jer sam videla tu neku za sebe lično veću perspektivu. Iako je ta odluka bila teška, od tog trenutka ja sam najviše uživala u odbojci, jer profesionalni sport koliko je s jedne strane predivan i meni je toliko toga doneo u životu, sve na primjer što ja danas radim vezano za timsku saradnju, za upravljanje ljudima, pojedincima, motivaciju, toliko vuče korena iz tih mojih odbojkaških početaka, donela mi je sva prijateljstva, meni su sve kume i najbliže drugarice iz odbojke, ali mi je puno toga i uzela. Ja sam trenirala od svoje 13. godine dva puta dnevno, sportska gimnazija, od 10 do 15 časova se ide u školu, pre škole jutarnji trening, posle škole popodnevni trening, da ne pričam koliko propuštenih ekskurzija, putovanja. I onda kada sam ja u 20. godini, kako da kažem, rasteretila se tog pritiska mora, ja sam zaista počela da uživam u odbojci, jer sam tada igrala, prešla sam u Železnik iz Beograda tada, igrali smo prvu B ligu, koja sama po sebi bila i manje zahtevna i počela sam da igram za fakultet organizacionih nauka, koji onako i tada i sada jako ozbiljno pristupao sportu i to je najlepši deo mog odbojkaškog iskustva, zato što smo mi proputovali pola Evrope, takmičeći se na raznim studentskim takmičenjima. Ja sam 6 godina bila kapiten te odbojkaške ekipe Fakulteta organizacionih nauka. Svi 6 godina bili smo prvaci Beogradskog univerziteta. Osvajali mnogobrojne internacionalne nagrade i to je stvarno bio jedan predivan period. Ali kažem, za mene u 20 godina jako teška i značajna odluka, a sada kada se osvrnem mislim da je bila prava i da je meni sport najviše dao onda kada je prestao da bude pritisak, posao i obaveza. Rekla si da, kao bila sam kritična prema sebi, mm-hmm. odnosno sagledala sam objektivno mm-hmm. svoje mogućnosti. I sad kao, koliko dugo traje taj proces odlučivanja? Rekla si ti u tom momentu imaš 20 godina, mlada si, mnogi ono, i kad završe fakultet nemaju pojma šta će da rade, a praktično negde na početku fakulteta. Kako izgleda nekako ti u tom trenutku, u tom procesu odlučivanja zapravo, da. Sazrevanja te odluke? Pa znaš kako izgleda, ja u tom trenutku imam jako veliku volju, ono što procenjuju svi treneri, imam jako onako izražene liderske sposobnosti, to je negde pratilo i to da sam ja u svim tim ekipama koje sam igrala uglavnom bila kapiten, iako daleko od toga da sam bila najbolji igrač, imam jaku motivaciju, lucidnost, što bi se reklo, igrala sam tehničara, pregled igre, ali postoje neka ograničenja, fizička prosto, visina, skočnost, brzina i tako dalje, koje nisu bili na nekim tim najvišim mogućim parametrima i onda su meni napravili treneri programe, šta ja sve treba da radim, čega sve treba da se odreknem, koliko da promenim ishranu, koliko individualnog radi. Onda sam ja shvatila da je to prosto nešto... Veća dara nego mera. Tako je, a s druge strane meni fakultet već trpeo, ja sam inače od malena bila štreber i toliko sam uvek želela da idem do najvećeg mogućeg nivoa obrazovanja i onda sam videla da nešto što ja jako volim, za što mislim da sam predisponirana, trpi zbog nečega u što ja treba da dam 130% sebe, da možda prestanem u tome da uživam, da bih napravila neku internacionalnu karijeru. Tako da sam ja onako neko to izvagala i odlučila da ja to neću. Ono što je bilo sjajno, ko što uvek u životu jeste, da kada se prosto opustite malo, dođe neko alternativno rešenje. Meni je došlo u vidu te odbojke na fakultetu, gde sam ja zajedno sa tadašnjim dekanom koji je podržavao tu našu odbojkašku ekipu, od te odbojkaške ekipe Fakulteta organizacionih nauka napravila ozbiljnu ekipu, gde smo mi trenirali 3 puta nedeljno, gde smo se internacionalno takmičili, gde smo se toliko družili, bili aktivni. Tako da ja u tom smislu nedostatak odbojke nisam osjećala, naprotiv, samo jedno onako olakšanje što sad stvarno zaista uživam, pritom ostaje vremena i za fakultet i za studiranje, da kasnije sve to uradim u nekim rokovima kako sam ja to htela. Gde je tu, sad ti si rekla kao da ja sam bila štreber i slično, mm-hmm. I ti si završila fakultet i kasnije i magistrirala i tako dalje.
kako, otkud tolika glad i mnoge druge neformalne edukacije, kao otkud sad tolika glad za tim znanjem? Ja ne umem to da vam objasnim. Ja nekako stvarno duboko verujem da se čovek rodi sa nekim talentima i dođe na ovaj svet. Moja glad, kad sam ja prvi put prepoznala za obrazovanje, imam stariju sestru koja stari od mene godinu i po dana. Ja sam imala 5 godina kada ona krenula u školu i ja uvek se šalim na svojim trenizima i edukacijama kako je ta situacija u stvari odredila moj dalji život, jer kada nas dve smo bile nerazdvojene, jako bliski, sad odjednom imam 5 godina, ona kreće u školu. To je za mene bio šok, sad već nje nema, ne idemo zajedno vrtić i tako dalje. I ja sam počela da insistiram da krenem u školu. I meni je mama ko čekaj polako, 5 godina, ima vremena. A onda sledeći, pošto smo mi tada onako poprilično skromno živeli kao podstanari u nekom iznajmljenom stanu, zajedni, u nekoj velikoj zajednici i tako. I onda je moja sestra kad je krenula u školu dobila novi radni sto. Ja se sećam tog radnog stola i te inspiracije da sam ja samo želela da krenem u školu da bih ja dobila svoj radni sto. I ja sam mamu nagovorila da ona mene sa 5 godina i 8-9 meseci odvede na testiranje sa školu i ja sam to testiranje prošla, tako da sam u školu krenula sa 6 godina i 2 meseca i tu je nekako krenulo. I uvek kada se vraćam na te početke, sećam se moje sestre kako piše za tim stolom i ja sam govorila hoću ja ovako i kasnije nekako bilo za sve u životu tako. Ne znam, ta glad za znanje ja ne umem ni da je objasnim, ni da je prepričam, ali kao što neko može biti pomalo ljubomoran ili zavidan kad neko ima neke lepše cipele, lepšu torbu. Meni kad neko dođe i kaže da je bio na nekom kursu, na nekom nekoj edukaciji na kojoj ja nisam bila, da je to nešto wow, ja stvarno ostim, ne mogu da kažem ljubomoru, ali onako hoću odmah, ja. Hoću ja. Tako da ne umem to da objasnim, ali od uvek je bilo tako. Ali ono što je bitno, sad ima taj kao sindrom kursađija, to su mi jedna od prethodnih gošća mi je rekla kao je, ja sam kursađija, da nekada to svoje znanje kao ne primeniš u praksi ili ti je nekada, kao treba još da uradim, da završim i ovaj kurs i ovaj kurs i onu edukaciju, zapravo izgovor da ne kreneš da se baviš nešim čime god hoćeš da se baviš. Ti i te kako primenjuješ u praksi sve što radiš, odnosno i dalje drugima prenosiš svoje znanje. Tako je. Ja nekako sam i tu svoju odbojkašku karijeru i kasnije biznis karijeru koja i sada traje stvarno koristila kao, ne mogu da kažem, ali trenažni poligon za sve što ja učim. Mislim da je to negde ono i gde se polaznici za mene i vežu i gde me pozivaju ponovo da držim neke edukacije i treninge, zato što sam ja to stvarno istestirala u praksi. Ja nisam predavač i trener koji ću doći i ispričati ovo bi ovako trebalo i u teoriji ovo savršeno zvuči, već kroz svoje treninge vrlo podelim i svoja iskustva i neuspehe i šta možda u teoriji zvuči dobro, ali u praksi kao tako i nije baš izvodljivo. Tako da da, apsolutno nekako znanje koje prikupljam i dobijem testiram u svom poslovnom okruženju i generalno to ljudi ne razumeju. Meni rad sa ljudima uopšte kao trener ličnog razvoja toliko utiče na moj lični razvoj, zato što nekako ja iz vikenda u vikend kada držim NLP edukacije ili neke druge coaching edukacije, ja sam konstantno u razmeni sa ljudima, konstantno u preispitivanju nekih svojih stavova, uverenja, kroz pitanja polaznika, ja konstantno otvaram sebi neke nove perspektive, neka nova istraživanja, tako da s jedne strane kursevi koje ja pohađam mene naravno izgrađuju i razvijaju, ali isto tako kursevi edukacije koje ja držim za mene su jedna onako potpuno velika škola u svakom smislu. I treba i u tome da budeš stalno u treningu. Jedan moj prijatelj kaže kao aha, možda drugi ne osete, ali ja osetim kada ne držim neko vreme edukacije neke, pa onda malo šlajfam i na taj način. I to je praktično kao, da ono kao škola, mi sad imamo utisak, pa on ima ta 4 sata drži edukaciju i to je to, a koliko sati prethodno pripreme stoji iza toga često ne vidimo. Tako je, tako je. Ja uvek onako i na svojim treninzima govorim da je priprema više od 50% završenog posla i stvarno se pripremam za svoje treninge. Sada ja treninge držim već od 2010. godine i imam neko iskustvo iznad sebe. Ranije sam bila onako kao pravi štreber, svako slovo šta ću da kažem, šta u kom minutu, kada, koja vežba. Sada definitivno odlazim na treninge sa nekim okvirom, sa nekom naravno agendom i strukturom, ali mnogo više pratim polaznike, jer
nakon svih ovih godina moje iskustvo je da ljudi najbolje odreaguju onda kad im zadovoljite njihovu potrebu, ne ono što je moja agenda, nego ono zašto su oni zaista došli i kada odgovorite na njihova pitanja. Tako da sam u tom smislu kao predavač stvarno fleksibilna da se prilagodim grupi i ono što je najvažnije da se oseti energija grupe i da se u tom smislu prilagodi predavanje i po nivou ozbiljnosti i po da li više primjera, da li više teorije, to je stvarno nešto što ja sad onako kao predavač bukvalno na licu mesta donosim odluku. Neka okvirna agenda postoji, ali zato i ogromna fleksibilnost da na licu mesta se prilagodim grupi sa kojom radim. Držiš različite vrste edukacija i sad se tu obično pita kao kako ova žena zna sve to, kako ova osoba zna sve to. I dolazila si vjerovatno u susret sa takvim pitanjem, možda ne direktno, ali onako se negde u vazduhu. I šta na ti to, pa ne moram možda kao da odgovoriš direktno tim, ali kakav je tvoj neki način odgovor generalno? Da, pa može li se sve to? Ja duboko verujem da čovek može onoliko koliko hoće i to je neka poruka koju ja želim da prenesem i svojim polaznicima i svojim ličnim primjerom. Daleko od toga da se ja ako začince u sve mešam i da o svemu pričam, ako bi govorila o nekim poljima moje ekspertize, to je definitivno komunikacija, jer se time baš onako i najduže bavim. Počevo te svoje mnogobrojne porodice, da stvarno onako se taj zanat ispeče preko odbojke, kasnije NLP treninga, zatim timska saradnja. Opet sve navodim teme koje imam i u iskustvu i koje sam kasnije onda i formalno nekako uokvirila i liderstvo, zato što nekako je bila moja tema od kako sam se rodila, čini mi se da je to nešto što sam donela kao neki svoj talenat na ovaj svet, a onda sam to kasnije magistrirala, izučavala, tako da to su neka polja moje ekspertize. Za svaki drugi trening vi se možete pripremiti, možete izučiti, ali ako bi me neko pitao šta je ono što mogu da me sada probudite, da zatvorim ih oči i odem da pričam ili radim na tu temu, to su otprilike te tri oblasti. Vole bih da se zadržimo na ovoj oblasti liderstvo, zato što žene nisu sklone tome. Uglavnom jako je malo žena koje su liderke. Bilo da govorimo o formalno, bilo neformalno. I kako ti sad razgovaraš sa njima, odnosno kako ih nekako osnažuješ da to budu? Ti si rođena na neki način takva, ali u svemu što radiš ti jesi na neki način liderka. Kako da ohrabrimo druge žene da se puste u to? Pre svega da nekako poljuljamo ta uverenja koja kod nas postoje o liderstvu. Mi smo potpuno pogrešno uvezali reč liderstvo sa nekom diktaturom. Mi kada pomislimo na liderstvo, mi najčešće pomislimo na neke diktatore i na političke lidere. Tako da prva stvar koju ja onda popričam sa ljudima, objasnim šta liderstvo zapravo jeste. I tu ima jedna predivna definicija koju ja uvek volim da citiram, da barem u jednom liderstvu liči na ljubav, da ga se vrlo lako prepozna, da ga je teško sakriti, ali da ga isto tako teško i opisati. I to stvarno liderstvo jeste i kada ga onako razdvojim od politike, kada ga razdvojim od nekih korporacija, što je odmah drugo na što ljudi ili ti žene pomisle, onda nekako krene olakšanje. Pa možda ja jesam lider u svojoj zgradi, možda jesam lider među svojim prijateljicama, možda jesam lider u vrtićkoj grupi svoje dece, jer definitivno kada izađemo iz tog okvira politike i kompanije i kada prosto osvestimo da možemo biti lideri u svom životu, u svom mikrookruženju, onda onako dođe jedno olakšanje i u stvari otvori se svest o tome, pa da, mi zapravo jesmo lideri, jer ono što zaista i čini liderstvo jeste stalna težnja ka promeni. Znači, nije liderstvo da li ja nekome diktiram, naređujem i imam, ne znam, tim od 20 ljudi koji me slušaju. Lideri su prosto ljudi koji imaju snažnu viziju i koji vas vode na mesta na koje vi ne slutite da uopšte možete stići i koji stalno preispituju sistem i iniciraju neke promene. Tako da ako to pogledate, to svaki čovek ima kapacitet za to. Jel ti na svesnom ili pomalo na nesvesnom nivou radiš upravo to stalno preispitivanje šta i kako može bolje da se uradiš? I da li je ovo najbolji način moguće? Da. Koji je to je sad već deo, to je sad potpuno deo nekih mojih ustaljenih obrazaca. Ja o tome uopšte više ne razmišljam. Ja prosto konstantno imam potrebu za nekom akcijom, za inspiracijom i da li nešto može drugačije i bolje. Ne samo bolje, nego prosto da se nađu rešenja i opcije koje nisu već vidljivi, viđeni. I to je nešto što me pogotovo pokreće poslednjih 2 godine. Smatram da sam i kao kolega i
kao nadređeni bila jako dobra i dugi niz godina u svojoj karijeri kao organizator. Dajte mi projekat, dajte mi ideju, ja ću to da sprovedem i više ništa ne trebate da me pitate i u tome sam zaista uživala. I dalje to postoji u mom iskustvu i dalje mislim nemam kompetencije za to, ali poslednje dve godine mene inspiriše da ja kreiram ideju, da ja utabam taj pravac i to je nekako, ja sad mislim za sebe lično, neko zrelo liderstvo. Znači do toga da sam ja ranije jako dobro nosila tuđe ideje i umela ljude da motivišem i inspirišem, sada nekako polako, ali to su valjda i godine, dolazim u fazu da su moje ideje ono što me nosi, pokreće, inspiriše i to je proces koji se otvorio, počeo od pisanja poezije do kreiranja nekih samostalnih programa, nekih avantura koje sam imala u protekli godinu dana, znači to je prosto, čini mi se da se neka brana spustila i da je proces sada nezaustavljiv i ja mu se baš radujem. Ali ima nešto što je bilo ok, to nije nešto što se dešava preko noći, ali postoji nešto što je okidač toga i ko te gde kao dođe neki trenutak gde se ti samo pustiš naprosto u to. Mogu da ti kažem da u mom slučaju bilo to, mene su okviri počeli da žuljaju. Ja koja sam onako bila i jesam izrazito timski igrač, odrasla u porodici gde smo mi, kako nas je puno, od uvek imali podelu poslova, ko šta radi. Znači uvek sam bila neko ko jako lepo prati formu, ko me ta struktura prija i ko još onda svojim ličnim pečatom doprinese toj formi. Kada su me pitali da li želim da budem preduzetnica, ne, meni je odlično u kompaniji, samo mi je važno da nađem kompaniju sa kojom delim vrednosti, u kojoj vlada neka lepa organizaciona kultura, da imam dobre međuljudske odnose, ja uživam da radim u timu. Međutim, u ovo poslednje neko vreme kada ja mislim da ovaj moj leadership eksplodira, ako tako mogu da kažem, mene smetaju okviri. Ne zato što su oni loši, ali prosto svaka vrsta da mi drugi postavljaju okvire, me negde ograničava zato što sputava tu moju kreativnost koja je sada poprilično snažna. Ti si takođe majka dva dečaka, kažu da, ovaj, da je i to često, kada se neka žena ostari kao majka, da je to često okidač, gde je kao, kažeš, aha, hoćeš da ostvariš zapravo sebe na neki način, pustiš onu svoju pravu, ja i dobiješ neki dodatni motiv. Za to, ima to, znaš kako, moji sinovi imaju 14 i 9 godina, tako da poprilično dugo sam ja majka i ono gde mene majčinstvo najviše inspirisalo jeste u tome, sada možda će zvučati čudno, u tome da ja budem srećna. Ja nekako znam da deca najviše uče po modelu i da deca uče po onome što mi radimo, a ne po onome što mi pričamo. Ima jedan divan citat, ja obožavam citate Duška Radovića, koji kaže kako bi jednostavno bilo vaspitavati decu kada bi se to radilo na osnovu onoga što mi pričamo, ne na osnovu onoga što mi radimo. Nažalost, nije jednostavno, deca uče po modelu i meni je jako važno bilo kada sam ja dobila svoju decu da ja budem srećna, jer prvo i osnovno što mi želimo za svoju decu, je li tako, svaki roditelj, da mi dete bude srećno. A onda prihvatamo mnogo kompromisa, mnogo toga što ne želimo da radimo, mnogo progutanih reči, neostvarenih ambicija i suštinski ličnim primjerom, ja bar znam dosta majke iz okruženja koje ulaze u sindrom ja sam se zbog tebe žrtvovala, zbog tebe sam napustila karijeru. Da, niko nije srećan u tom tako odnosu, je. Da. I tako da mene su moje deca na taj način inspirisala da ja stvarno prihvatim da je potpuno okej da ja se staram i o svoje sreći, da će to za njih biti najbolji mogući primjer da oni sutra to isto budu i jako su me deca inspirisala da prihvatim različitosti. Ja imam dva sina koja su potpuno različita i ja sam u početku to sve htela da stavim u šablon zato što sad ću ja njima da prenesem, pogotovo zbog svega ovoga što ja učim ljude, znam koliko je taj period od 7. godine važan za neka formiranja ličnih stavova, imprint uverenja, vrednosti. Onda sam ja bila, sad ću ja da dam najbolje što mogu, dok jednom trenutku nije onako došlo opuštanje kada ja nisam pročitala nešto vrlo interesantno, a to je da radili, ne radili, šta god radili kao roditelj, završit ćete kao tema na psihoterapiji svoga deteta. I to je za mene bilo, malo sam se nasmejala, ili tako opuštajuće, da sam ja shvatila da ja stvarno zaista mogu da dam samo ono najbolje što imam, a da će oni na kraju videti šta sa tim i da li to njima služi. Jako su različiti i ja sada vrlo poštujem njihove različitosti, potpuno drugačije pristupam jednom i drugom detetu, zato što imaju drugačije potrebe, drugačije psihološke motivatore i negde je to za mene bilo najveće učenje. Ja sam verovala da snagom svoje ličnosti, inspiracije,
emocije, energije, mogu da usmerim vodu gde god da treba, a onda sam shvatila u jednom trenutku možda mogu, ali to ne treba da se radi na taj način. I da, pomogla ti je zapravo tvoja profesionalna edukacija, ti je pomogla da njih bolje razumeš kao osobe jako, male, da. Jako. Moj stariji sin, na primjer, ja sam, što možda možete da je vidite, jako komunikativna, pričljiva, otkako sam se rodila, takva sam bila, izrazito ekstrovertna, ja sam dosta tih psiholoških procena radila, na skali ekstrovertnosti ja malte ne dođem do 100. Tako je, tako je. I onda je moj stariji sin jedan onako vrlo dinamična akcija, džipa, ne pita i ostalo. I onda ja dobijam sina koji je smiren, staložen, dosta introvertan, nema potrebu za tom vrstom i količinom interakcije koju ja imam s ljudima. Ja sam kao mlada majka isprva mislila da nešto nije u redu. Zaista, ja sam čak i otišla kod psihologa da se posavetujem, dok ja u jednom trenutku nisam shvatila da je on prosto samo drugačiji od mene, da je to potpuno ok. I mogu vam reći da moj stariji sin Filip je možda i moj najveći učitelj. Zato što to što sam se ja njemu prilagodila, to što prihvatam način na koji on funkcioniše, njegove potrebe koje su potpuno drugačije od mojih, je nešto što je stvarno predivno. I ono gde i sad učim od njega, pošto meni strpljenje konstantno tema, ja bi sve sada i odmah, onda onako kad gledam njega, kažem, ja ću tebe stvarno da modelujem za strpljenje, jer ono je nevjerovatno, tako da stvarno su mi deca ovo veliki učitelji. Da, ali to klijenta, zapravo klijenta, ne možeš da napustiš nikako. Nikako. To je posao od koga ne možeš da odustaneš, kažeš kao, ha, ne postoji novac za koji... Tako je. A i nekako, evo, verovatno čuješ i dok ja pričam, ja sad govorim i o učenju od svoje dece. Mislim, učenje je definitivno moja jedna od suštinskih životnih vrednosti i onda kada čovek živi neku svoju vrednost, kao što ja verujem da ja učenje kao vrednost živim, mi je pronalazimo u svemu što radimo. Tako da, eto, neko bi možda nešto drugo istakao u majčinstvu, ali za mene je to i u majčinstvu fascinantno koliko mi učimo od dece i koliko možda čak i više nego što verujemo da oni uče od nas. A da li ti to pomoglo, opet s druge strane, ta, da kažem, fleksibilnost u roditeljstvu i privikavanje na nekoga koji je potpuno različit, pomoglo u poslu, s druge strane, jer ti jesi menadžer i bila menadžer, ali u različitim ulogama, različitim timovima i slično. I sad tek tu je nekada su potrebne i brze tranzicije, jer od bilo kog menadžera se očekuje rezultati. Znači, on je odgovoran za ono što se nekom drugom ispostavlja, hajde kažem. Da. Pa, moj odgovor sad na to ovo tvoje pitanje pre 15 godina bi bio potpuno drugačiji, jer ja sam kao mladi menadžer verovala da svi meni treba da se prilagode i da ja treba da budem čvrsta ruka, da utabam neki ono pravac ili smjer i da svi treba tako da rade. I to je bilo neko moje verovanje. Početak rada na sebi i prva 2009. godine NLP edukacije je bukvalno protresla čitav moj svijet. Da meni neko jednom kaže da fleksibilnost je moć i da najfleksibilniji deo sistema ima tendenciju da upravlja sistemom, za mene je to bilo da o čemu oni pričaju. Valjda ja kao menadžer, kao rukovodilac, valjda će mene svi da slušaju, ali ja sam to stvarno toliko puta dokazala u praksi i slobodno mogu da kažem toliko razvila svoju fleksibilnost da je negde prije 2 godine moja lična tema na kojoj sam ja radila bila gde su granice te fleksibilnosti. Zato što ja sam došla u situaciju da prepoznajem ljude, da mogu da se prilagodim, da mi nije problem ni komunikacioni ni po stilu rada, ali da sam negde se onda zapitala i to je sad onako tema gde su moje tu lične granice, dokle je to sa mnom u redu, mogu svakom da se prilagodim, ali negde prosto mislim da je u toj fleksibilnosti o kojoj sad dosta priča, zato mi je važno da ovo kažem, isto tako važno da ne pređemo neke svoje lične granice i da naše suštinsko biće ne trpi. Jer to je onda fleksibilnost po svaku cenu i onda to nije nešto što je za mene lično u redu. Hajde da se zadržimo na toj temi upravo kako da prepoznamo nekako gde je... Da ostanemo kao ono, ovo je moje ja i posle ovoga nema dalje. Da. Za mene glavni indikator je da li su ugrožene moje vrednosti lične. Ukoliko je nešto što ja treba da uradim, odnosno neka fleksibilnost, neki sistem kome treba da se prilagodim, pa i neka poslovna odluka u skladu i dalje sa mojim vrednostima, da moje suštinske bazične vrednosti ne trpe,
to je sasvim za mene i dalje prihvatljivo. Ali onog trenutka kada moje vrijednosti trpe, ako se od mene traži odluka da se ja prema nekome, na primjer, ponašam nekorektno u timu, a moja velika vrijednost je timska saradnja, ja preko toga ne mogu. Iako bi ja svojim komunikacionim veštinama ponašanja mogla da to sprovedem i prilagodim se, prosto ono neko moje unutrašnje biće trpi i onda za mene prosto ta odluka ili ta vrsta fleksibilnosti kao takve ne dolaze u obzir. Koliko primećuješ recimo u radu sa ili komunikaciji sa drugim ljudima, da, s jedne strane možda čak imamo i krajnost to da sam previše fleksibilna osoba, a s druge strane da sam neprilagodljiv potpuno, neprilagodljiva. Gde ima više problema, zapravo kakvih ljudi je više u tim krajnostima? Kojih treba prekorigovati? Ja ne bih znala ti kažem kojih je više, ali mogu da kažem ono što sam primijetila da se kao proces dešava i malo ću sad i rukama objasniti. Kada mi smo sa bilo kojim ponašanjem u krajnosti, to je onako kao klatno koje je zaustavljeno u krajnosti. Neka bude da je ovo krajnost previše sam fleksibilna ili ovo previše sam rigidna. Kad god mi krenemo da radimo na tom ponašanju, znači to klatno se pusti i onda se zaljulja i dodiruje ekstreme do trenutka dok se ne umiri i nađe na nekoj sredini gde treba biti. Tako da ja sam primetila i kod previše fleksibilnih ljudi, kad oni krenu da rade na postavljanju svojih granica, oni u nekom trenutku odu u neku dozu agresivnosti, preteranog sebičluka, ajde da tako kažem, dok se to negde ne postavi klatno, ne smiri kako treba, ili kod ljudi koji su bili previše rigidni, strogi i onda u nekom trenutku hoće da rade na toj fleksibilnosti, onda potpuno pogube kompas i svoje lične granice, ali to je proces koji se u ličnom razvoju stvarno dešava. Za svako ponašanje to klatno mora prvo da dodirne ekstreme, ako smo u nekom ekstremu, da bi se onda našla neka prava mera i rad na sebi je u stvari konstantno traženje te neke prave mere. I koliko, recimo, prema tom nekom iskustvu, naravno sve je individualno i mnogo faktora, zavisi li traje taj proces? Mislim, svaka promjena i transformacija je nešto što, da bi se utvrdila, što se kaže, treba vremena. Da. Jako je individualno. Na mojim treninzima ljudi u nekom trenutku dožive to kao wow i evo sve sam razumeo i to je ta faza tog početnog entuzijazma. Evo sve sad menjam, otkrećem novi list, potpuno život iz početka, ali onda je pitanje samo koliko će zaista ostati dosledni u tim novim obrascima ponašanja. I zato ja nekako uvek podstičem ljude da budu u dodiru sa kursadžijama, sa literaturom, sa prosto okruženjem koji ih podržava u toj njihovoj promeni, jer ako mi i pokrenemo promenu i neke nove obrasce ponašanja, ukoliko ne postoji doslednost i istrajnost, mi se jako brzo vraćamo starim navikama. Tako i kada menjamo način ishrane, tako i kada ostavljamo cigarete, a tako i kada menjamo neke naše suštinske obrasce ponašanja. I uvijek treba da imamo nekoga, bilo bi dobro, da imamo nekoga koji je, to se nekako kaže buddy, odnosno neko kao je. Da kao podržavajuću osobu uz nas, da. Tako je. Meni se zato, ja jako volim grupne treninge i rad u grupama, zato što s jedne strane grupa naravno dobije iskustvo i znanje trenera, ali i ogromnu podršku grupe. Zato volim i NLP treninge i PCM treninge koje držim, zato što osim mene kao trenera koja sa njima provedem 2 dana ili 9 meseci, ako govorimo o NLP-u, oni negde dobijaju tu svoju grupu, zajednicu, gde oni su jedni drugima podrška, gde komuniciraju svoje uspehe, dele neke svoje nesigurnosti, tako da neko moje iskustvo za ovih 10 godina, da su koliko god ti polaznici bili podržani sa moje strane, jako, jako snažno bili podržani u grupi između sebe. Da, zato što oni su na vrlo sličnom nivou, da kažemo, razvoja, odnosno imaju, prelaze isti put u tom trenutku. Tako je. I meni je zato i sjajno da držim ove treninge za odrasle neformalnog tipa, jer inače moj san kada sam bila mala je bio da budem učiteljica. Pa kad sam malo porasla, da budem profesorka u srednjoj školi, pa profesorka na fakultetu, radila sam jedno vreme kao asistent na FON-u, ali ono što je tu mene nekako kočilo, zašto nema te širine. I ljudi dolaze možda
često i nemotivisani da bi dobili neku diplomu. Ono što mene jako inspiriše u ovom ličnom razvoju i radu sa tim otvorenim, da kažem, na otvorenim trenzima, to su ljudi, ja sam izabrala da budem tu. Nisam ja došla da bi dobila diplomu, da bi živjela srećno do kraja života ili zato što mi je mama lekar pa i ja bi trebala da budem. Ja sam prosto izabrala da budem na toj edukaciji i onda upravo dođu to što ti kažeš, ljudi sa nekim sličnim pitanjima, sa nekim sličnim dilemama, sa motivacijom za učenje i lični razvoj i onda je predivno raditi sa takvom grupom. Da skrenemo sa teme. Spomenula si i onako diskretno i tvoje pisanje. Mm-hmm. Kako, otkud sada to u čitavom tvom spektru interesovanja i hobija? Ja sam sa 5 godina sam naučila da čitam. Inače, samo izvini da napravim jednu vrdu, ja sam svuda nekako žurila. Sestra je pošla ranije u školu, ja sam odmah da naučim da čita kada i ona, da krenem u školu. Krenula sam sa 6 godina. Ona sam prva diplomirala na fonu u generaciji, sve u roku za 4 godine, samo da mi neko vreme ne pobegne za sva moja interesovanja, a čitanje je bilo jedno od najvećih mojih interesovanja. Ono što ljudi u meni ne znaju, ja imam visoku dioptriju -7, zato što sam ja toliko čitala, pa su mi porasla dioptrija kao devojčici u osnovnoj školi, pa su mi zabranili, pa sam se ja krila. Tako da knjiga i reč je moja ljubav od uvek. Kako sam prvu pesmu napisala? Tako što sam, kako sam uvek imala više interesovanja, te odbojka, te pisanje, razredna je došla i rekla, imamo takmičenje, trebate da napišete literalni rad i možete pesmu, a možete i sastav. I ja sam, pošto je bilo lepo vreme, proleće, ja sam rekla, joj, daj bolje pesmu, to ću brže, da mogu pred idem napolje da se igram. I tako sam ja napisala svoju prvu pesmu, koja je pobedila na školskom, pa na opštinskom takmičenju. Onda sam dobila Kolarčevu nagradu za tu pesmu i tako je to krenulo. Onda je razlika kako sledeći konkurs, ajde Ivana piši, iako odjednom sad ja pesnika nisam ni planirala, do nekog 7., 8. razreda kada sam se baš snažno zaljubila i tada niko nije trebao da me podstiče da pišem, znači te pesme su samo izlazile iz mene i tako se nekako rodila Ivana kao pesnikinja. Ili imaš neku svoju formalnu zbirku koju si izdala ili ne? E ne, to je sad i razlog. Duboko si utahnula, da. Dobro. Ja sam inače 2010. godine postavila nekih 20 nekih svojih ključnih životnih ciljeva koje ću ostvariti. Koliko si godina imala u tom trenutku? 2010. znači 81. 30, 29. I ja sam kao postavila te neke ključne ciljeve, inače ja svake godine i pišem svoje ciljeve, ali ovo su bili ono kao neka vizija za narednih 10 godina i od tih 20 ciljeva ja sam 19 ostvarila, a jedini koji nisam, koji je bio postavljen za 2020. jeste upravo da izdam svoju knjigu. Tako da još uvijek nisam objavila i zato valjda toliko sada i potenciram ovaj identitet, zato što taj cilj nisam ostvarila, a zreo je u meni, jer nisam znala šta ću. Pesme su mi toliko lične, kao i ova koju sam pročitala, toliko su moje emocije, moje razmišljanje, i onda sam u nekom trenutku se zapitala, jesam li ja spremna ovoliko da se ogolim. Onda sam rekla, ok, neću pesme, hajde napravit ću neki roman. Ali prosto to me nije motivisalo. Onda sam rekla, ok, hajde da napravim nekako kao udžbenik, nešto vezano na temu ličnog razvoja i to mi je kao bilo okej, ali i dalje nije to to. I u nekom trenutku mi je samo kliknulo da bi ja u stvari dobio im knjigu koja, pošto ja inače dosta pišem pesme o ličnom razvoju i svim ovim temama o kojima ti i ja sada pričamo, kako sam ja njih spoznavala, kako sam prolazila i tako dalje. I onda sam negde smislila da ću da napišem knjigu koja je sad do pola gotova, koja je upravo kombinacija poezije na temu ličnog razvoja i nekog mog znanja i iskustva. Tako da imaće 40 poglavlja za mojih 40 godina života. I eto, zato sada toliko o tome i pričam, jer bukvalno kao da sebe dodatnim pričanjem obavezujem, jer meni čim izgovorim neku reč, to je za mene dodatna obaveza, a negde malo i hrabrim da ovako, evo kao danas sa tobom, izađem u javnost sa pesmom koja je baš onako lična. Sjajno, zato što ostvarila si svih tih 19, a sigurno da nisu bile male želje, poznajući evo tada tebe da, nisu bile ove male, ali opet s druge strane da, ovo je vrlo intimna nekako, mislim, intimna stvar koju želiš da dobiješ. Da li je na toj listi bilo i osvajanje Kilimandžara? Ili nešto što može da liči na to? Ne.
Na novoj listi sada nalazi se neka ideja tog edukativnog turizma. Jako volim da putujem i jako želim da obiđem svet, a obožavam da radim sa ljudima i da edukujem ljude. I onda sam tako, eto, to je sad nešto novo, nisam potpuno još ni razradila taj cilj, ali to mi je Kilimandžaro dono. Znači, pre Kilimandžara nisam imala ideju da bih tako nešto želela, onda sam shvatila koliko bi to moglo biti predivno. Tako da, eto, to je neka nova ideja. Kilimandžaro nije bio na listi ciljeva. Kilimandžaro se desio slučajno kao podrška prijatelju. Znači, naš je jako dobar prijatelj, Branko Kokir, je rekao da bi jako volio da ode na Kilimandžaro. Mi smo seli, krenuli smo da pričamo o tome, pošto se onako dosta družimo naše porodice. Tvoj suprug isto rukometaš. Da, moj suprug je rukometaš kao i Branko. I ja sam onda rekao, ajde, mogli bismo, i bukvalno te neke ideje, meni je to bio izazov i pomislila sam, jao, divno, ajde da vidim, jer mene je zanimao mentalni aspekt tog izazova. Oni su svi govorili o tome, nema kiseonika, ne može da se diše, ne znam, procenat odustajanja 40%, svega 60% ljudi izađe do vrha, i to je, na primjer, mog muža i Branka kao sportiste motivisalo, a mene je sve vreme motivisala ta mentalna priprema i uopšte koliko mi snagom svoje volje možemo da izguramo jedan takav vrh, jedan takav cilj. I krenuli smo, mogu da kažem da je za mene Kilimandžaro bio ogromno učenje, zato što sam ja kao krenula, ajde da se penjem na Kilimandžaro. To je kao Avala Kosma i to. Tako je, i sećam sam, smo sedeli na nekom ručku sa prijateljima, rekli smo, mi ćemo da se penjemo na Kilimandžaro, a oni su mene ovako pogledali, jel te ja u štiklama, nisam baš ni u top formi životnoj, i onako me pogledali, rekao, izvini, jesi ti popela nekad na Avalu? Ja sam rekla, nisam, ali ću se popeti na Kilimandžaro. Ali mene generalno, inače da to kažem kao ženu u biznisu, ja sam se puno puta susretala da krećem iz onako dubokog minusa, da prosto bude malo i podcenjena, još onako ako dođete plavi, doterani i tako dalje, e, mene takve stvari baš inspirišu. Tako je bilo i sa Kilimandžarom, vodič koji nas je vodio, kada smo napravili taj prvi sastanak, bilo je nas 20-ak, i onda on mene kada je video upoznao, ja sam tako po prirodi vesela, možda malo delujem neozbiljna, a zaista nisam. I on je mene... i on je onak, ne, on je rekao kao, ja nisam siguran da će ova gospođa moći. Ta rečenica, ja nisam siguran da će ova gospođa moći, koja nije čak ni izgovorena meni, nego prijateljima i tako dalje, koji su meni onako zabrinuto prenosili, je mene jako inspirisala. Ja sam sa našim vodičem na Kilimandžaro, Davidom, umeđu vremenu poslala onako baš dobar drugar, što se kaže, i ja uvek se šalim na tu temu sa njim, zato što je meni to takav vetar u leđa dao da ja pokažem da ova gospođa može sve što hoće. A vi ste se jako kratko zapravo pripremali za to, nekih 6 mjeseci, što je prilično malo. Pa da, kao što kažem, kod nas sve... Bez obzira što jeste sportisti, bivši i Branko i tvoj suprug i ti i tako dalje, malo je. Jeste, ali kao što kažem, kod mene u životu sve nekako trenutka odluke ide intenzivno, i mi smo krenuli na te pripreme. Nismo ni znali šta nas čeka zaista. Ali da jeste, da li biste... Tako je. Da jesmo, sve bi bilo drugačije. Ne znam odakle bih počela sa tim Kilimandžarom, koliko je to bilo veliko iskustvo za mene, ali kažem, krenula sam da se penjem, onda usput saznajem šta sve tu postoji od rizika, od opasnosti, od mogućih tamo bolesti, oboljenja, koliko u stvari ti tamo nemaš kiseonika, koliko nedostatak kiseonika izaziva visinsku bolest. Ja za to pre toga nisam ni znala da postoji, do toga da ja, pošto ništa ne umem da radim na malo, to sam već negde rekla na početku, krećemo mi da snimamo emisiju o Kilimandžaru. Znači, mi nismo otišli sad kao turisti, uplatili aranžman i kao, ajmo mi da se popnemo na Kilimandžaro, nego smo napravili emisiju od 6 epizoda naše penjanje na Kilimandžaro. Ja se onda tu prihvatim da pišem scenariju za tu emisiju, tako da sam ja od svih fizičkih priprema i ostalo konstantno bila u radu na tom projektu, koji je bio kao još jedna mala firma na sve što radim, pa onda pisanje scenarija, ali pošto obožavam da pišem, to mi je onako bio možda i najlepši deo, do trenutka gde smo mi, pošto je s nama putovao i sportski novinar i komentator, Vladimir Maksa, dok smo do trenutka
trenutka dok mi nismo napravili dogovor da sa frankfurtskim vestima ja pišem i reportaže sa Kilimandžara. Tako da sam ja odande slala, objavila sam i 8 reportaža. Tako da kada sam se ja vratila sa Kilimandžara, ja nekako nisam samo osoba koja je osvojila najveći vrh Afrike, nego neko ko među vremenu postao pisac scenarija, deo projekta velikog pisanja i produkcije jedne emisije i dopisnik frankfurtskih vesti. Tako da je to za mene stvarno bilo onako ogromno, ogromno iskustvo u svakom smislu. Imali ste mnogo izazova već na samom početku, gde ste morali nekako, mislim, čitava ta priprema i kažeš kao šta ste sve saznavali da može potencijalno da se dogodi, ali nešto vam se i dogodilo, zapravo gde se treba osigurati na neki način, ideš sa najboljom namerom, ali... Jeste. Mi smo stvarno bili onako motivisani i stvarno smo se nadali najboljem, ali to ne znači da ne trebamo da budemo oprezni i odgovorni. Mi smo stvarno na tom putovanju imali apsolutnu podršku Generalija i to je ono što je nekako nama stvarno omogućilo da mirno spavamo, pogotovo imajući u vidu da moj suprug mesec dana pred polazak na Kilimandžaro dobio napad slepog creva i imao je operaciju slepog creva i mnogi su i sugerisali da ne bi trebao da ide, da je rizično, međutim on je bio rešen da ne odustaje i da krene sa nama. Zatim je vodič, naš glavni David, pred sam, bukvalno 15 dana pred put dobio koronu, od koje se on oporavio na način da je mogao da putuje, ali definitivno je bilo upitno i kako će se on tamo ponašati znači, tako da mi smo apsolutno bili sigurni da mi nećemo krenuti na takav ozbiljan put bez ozbiljnog partnera i ozbiljne podrške i tako smo se šalili da sad pošto znamo da iza sebe imamo ono snagu krilatog lava, da možemo mirno da spavamo, jer smo stvarno i od Dušana i od cele ekipe iz Generali imali uveravanje da imamo i njihove lične telefone, da ako bude šta bilo potrebno, bukvalno do mere su rekli ima poslaćemo helikopter po vas, jer definitivno taj izazov je i za zdravog čoveka nešto što je onako poprilično, ne znate prosto kako će organizam reagovati, a pogotovo što smo mi u startu krenuli sa mojim suprugom koji je već bio rizičan zbog te svoje intervencije i sa vodičem koji je nekako isto bilo diskutabilno da li će i kako će moći. Tako da stvarno hvala ljudima iz Generalija, jer njihova sigurnost, njihov profesionalizam i iskustvo je stvarno doveo do toga da mi ne razmišljamo šta ako, jer smo znali da imamo vrlo jasno i odgovorno rešenje ako se to ako dogodi. I sada pripremaš i neka nova edukativna putovanja, tako da si dobila si zapravo i tu još jedan šešir novi organizator putovanja, a uključena su, trebalo bi da budu uključeni i klinici, odnosno deca. Tako je. Mi smo kada smo se popeli na Kilimandžaro, bili onako toliko srećni, zadovoljni, inače to bih samo žela da dopunim ako mogu, vodič se nije popeo na Kilimandžaro. Upravo, ali ova gospođa jeste. Ali ova gospođa jeste i to je sada glavna šala non stop i ako budeš imala prilike da pogledaš našu emisiju, koja je sada pre dva dana je već postavljena na YouTube kanal, da, zato što je on definitivno na tom poslednjem usponu, kada je krenulo da bude baš zahtevno i baš teško, upravo zbog te svoje preležane korone i nedovoljnog oporavka, počeo jednostavno da ima probleme, ozbiljne probleme sa disanjem i hitno je spušten u podnožje Kilimandžara, gde smo opet, eto, nažalost, a i na sreću, imali priliku da testiramo usluge Generalija, odnosno on je bio smešten u bolnicu, ali s obzirom da smo stvarno imali svu podršku i pokrivenost polisom, dobio je najbolju moguću negu, 3 dana je proveo u bolnici zato što ima problema sa pritiskom, sa disanjem, ali sve je to sanirano i rešeno i eto sad na kraju i na koncu svega stvarno možemo samo da pričamo o lepim iskustvima. Postoji vlog Kilimandžarenje, tu je takođe i istoimeni YouTube kanal. Tako je. Ja sam videla, bukvalno sam uhvatila u trenutku kada ste vi uploadovali te video snimke, tako da pogledat ću, malo sam samo videla za trenutak Maksu i ostalog mog bivšeg kolegu. Reci mi šta je to novo što planiraš
E pa da, mi kada smo bili, kad smo sišli sa Kilimandžara, pošto nama svima koji smo tamo putovali, jel tako kažem da su porodica Blečić i Kokir bili glavni organizatori, nama su stvarno onako porodica jako velika i važna vrednost i mi smo, kad, čim smo sišli ponovo u podnože da imamo domet, mi smo krenuli deci da šaljemo fotografije, da delimo, onda smo obišli safari, oni su privikali, a zašto ne i mi, hoćemo i mi, i mi smo tada nekako shvatili prvo jednu stvar, da ćemo se sigurno vratiti na Kilimandžara, da povedemo naše klince, a drugo šta je to što sada možemo da, da idemo sa njima i da stvarno prenesemo i na njih ovu ljubav prema planinarenju, jer planinarenje, kako da kažem, ja sam mislila, ma dobro, to je fizička aktivnost, to je mnogo više od toga, to je mentalna aktivnost, to je ponovni dodir sa prirodom, to je ponovni dodir sa ljudima, jel ste upućeni jedne na druge, i onda nekako David je predložio Maroko kao neku destinaciju koja nije preterano zahtevna za decu, tako da mi imamo sada plan negde tamo sredinom oktobra, 15. oktobar, da organizujemo ekspediciju na Maroko, Visoki Atlas, koja će definitivno uključivati porodice. Znači da potpuno, da možemo i mi da povedemo naše klince, ali smo isto tako otvoreni, već smo poslali pozive nekim našim prijateljima, poznanicima, da to baš bude jedna ekspedicija u kojoj ćemo mi i da planinarimo i da obilazimo neke znamenosti i da se družimo sa porodicom, i eto, već preliminarno postoji neki dogovor sa Generalijem da će nas oni podržati ponovo i kroz osiguranje, a eto, mi smo im takođe uputili poziva koji oni žele, nek članovi njihovog tima sa svojim porodicama, sa svojim klincima, da nam se pridruže, da bi nam stvarno bilo zadovoljstvo. A otkud sada još dodatno na sve to što radiš, ispomenula si malo pre i pisala si scenariju i sve, potreba da pa digreš na viši nivo tu organizaciju, mogli ste idete kao Blečić, Kokir i to je to, familija jedna i druga, ali sada se proširuje čitava ta grupa i da. Slično. Ja ne umem to da ti objasnim, ali to je onaj deo koji sam rekla i kada smo pričali o odbojci. Da sve vrđaš na veliko. Jeste, ja ne umem da igram na malo, ja to nekako kao da privlačim. Ja kada sam menjala kompaniju 2015. godine, tada sam i došla da radim u nemačkoj firmi u kojoj radim sa Brankom Kokirom, i ja sam tada rekla, dobro, on mi savršeno odgovara, mala je kompanija, upravo mi to treba, mala su mi deca, da imam neki fin tim, da nismo previše, ono, da ne traži previše mene, i to je trajalo tako godinu dana. Nakon godinu dana se desila ogromna akvizicija u kojoj je naša mala nemačka kompanija u Srbiji akvizirala jednu od najvećih kompanija na srpskom tržištu, i ja sam nakon godinu dana ponovo došla u ogromno i u veliko i u projekat i u integraciju, tako da ne umem baš da dam smislen odgovor na ovo pitanje, ali nekako sam uvek u životu igrala na veliko. To je dalje deo svesnog ili nesvesnog izbora, ali tako je. Takve me stvari pokreću. Ali se pitaš nekada, i rekla si malo pre da imaš i taj FOMO u sebi malo, kao da li ću ja da propustim ovo, kao da li ću da stignem da naučim i ovo i ovo. Jel se pitaš nekada, ma šta sve o meni treba? Osim te 2015. Zaista dođu takvi trenuci i oni su jako kratki. Ja imam trenutke kada dođem, jer moje interakcije sa ljudima, komunikacije, treninzi, individualni, druženja, organizacije, to je toliko intenzivno da ja imala sam čak priliku da mi kaže moja jedna prijateljica koja je otputovala sa mnom u Dubaji, i ona posle 3 dana rekla, ja ću se razboliti, ja ne mogu da izdržim. Tako da ja jesam stvarno intenzivna, ali dođe trenutak kada meni bukvalno treba baterija, recharging, ja ga jako lepo osetim, i to su trenuci kada se ja povučem, i nekada se šale ljudi, bukvalno legnem u 8 uveče da spavam i spavam do 10 ujutro sledećeg dana, ili se malo sklonim od ljudi u pisanje, u neko čitanje, međutim nekako napune se baterije i ponovo moja priroda, moje biće traži taj intenzitet. Ali ako je to kao za jedan dan da se ti resetuš, to je onda super. Jeste. I nekako ne mogu sebe da vidim u jednom, nikada nisam umela tako, vratno, možda bi to strateški životno bilo bolje da sam se ja uhvatila jedne oblasti i da sam tu onako potpuno se fokusirala i dala najbolje od sebe, ali mene toliko različitih stvari zanima, od sporta, umetnosti, putovanja,
kafana, muzike, pisanja i onda nekako toliko je širok i dubok taj svet i koji može da se i proživi i otkrije da ja nisam naučila kako da sebe usmerim i limitiram u jednom pravcu. I ne treba. Super mi je zato što si na ovaj način, kaj da kažemo, i poentirala, ali kako to izgleda, kako izgleda biti Ivana ono, na dnevno operativnom nivou? Sad si nam ti ovde mnogo toga ispričala i mnogo toga je stalo, pa hajde kažem, u proteklih otprilike 20 godina, ali na dnevnom nivou, kako to izgleda? Pa na dnevnom nivou Ivana u ozbiljnoj organizaciji. Jednostavno sve ovo što ja radim, ako ne postoji ozbiljna organizacija iza toga, prosto ne može da se izvede. Na dnevnom nivou Ivana ima jako veliku podršku porodice za sve što radi, to je ono što je mnogo, mnogo važno. Ja nikada nisam imala pitanje svoga supruga zašto sad ovo, a gde ćeš sada, već bezrezervnu podršku i njegovu i naše dece. Na dnevnom nivou Ivana ima super dadilju već 9 godina i onda uvek volim da se našalim da sve ovo što ja radim i da ne bi bilo moguće. Najzaslužnija ona. Tako je, da iza svake uspešne žene stoji dobra dadilja. Šal na stranu, ali dobra organizacija je stvarno ključ svega i ja sam poprilično brz. Prosto nekako tako i odlučujem. Ja nemam vremena mnogo za premišljanje. Ja donesem odluku i onda izvučem najbolje što mogu iz te odluke. Nisam osoba koja se okreće, kaje, osvrće. Da, mogu da izanaliziram kada se nešto završi, ali kada se uhvatim nečega, ja s toga uhvatim, radim, guram svim srcem i dušom i to je neki moj način. Da ti koštalo to? Mislim, više puta koštalo nego što nije ili kako? Pa umelo je da košta, ali pošto ja imam duboko uverenje da je sve u životu učenje, ja sam stvarno svaki i neuspeh gledala kao rezultat i kao učenje za sebe i kao iskustvo. Tako da u tom smislu mislim da je to negde izvrte moje pozitivne energije, pozitivnog stava prema životu, zato što se ja nikad ne pitam, a trebala sam ovo ili trebala sam ono, nego sebi kažem, ok, sad znam kako više neću. I to je neki moj stav, tako da bilo je naravno i neuspeha, bilo je i trenutaka kada sam shvatila da sam možda i vreme i energiju uložila u neke opcije koje to nisu zasluživale, ali prosto i to je bilo jedno veliko učenje. Ja ne umem da prepričam ni jedno svoje životno iskustvo, a da iz njega ne kažem šta sam ja iz tog iskustva naučila, kako me to iskustvo obogatilo, bilo da je to najpozitivnije moguće iskustvo kao što je odlazak na Kilimandžaro ili bilo koje drugo iskustvo koje je po mene bilo nepovoljno. Da, ali to kao kasnije kada prepričavaš, ali to momentu dok ti to proživljavaš, pa i eto sad da dosta smo pričali o Kilimandžaru, ono, kako držiš pa malo i ne znam glavu iznad vode i kao uvereni da će na kraju dana sve to biti dobro, da. I dešava se eto u mesec dana da se i tvoj suprug i razboli tada pred vaš polazak, gde je sve bilo praktično gotovo, to je to, idemo... pripremljeno se pa i vaš vodič se razboljava i to što se njemu dešava dok u same ekspedicije. Kako tu onda? Kasnije to jeste lekcija, ali dok si ti u tom glibu, nije baš sve jedno. Baš ti hvala što si sad ponovo uvela Kilimandžaru u priču, jer ja ga toliko sad koristim kao primer, jer ja dosta na svojim treninzima delim svoje lične primere, zato što to zaista i jeste. Ali bukvalno to kako sam ja iznela Kilimandžaro, to je ono kako ja nosim život. Ja sam inače na Kilimandžaro se prva popela, eto da kažem ova gospođa. Nisam ni sumnjala uopšte. Da. I ja nekako kako sam došla tamo, prvo ja sam sve što znam iz NLP-a, iz te tehnike upotrebila kao deo svoje mentalne pripreme za Kilimandžaro. Kada sam videla da tim, jel nas je tamo bilo 14, kada sam videla da u timu malo postoje konflikti, različitosti, sve su to ljudi već zreli i odrasli, jakog ega, ja sam predložila da uradimo to PCM testiranje, izveštaje koje su u NASA koristile kao metodologije za odabir astronauta. Pa sam onda sa ljudima malo popričala o tim strukturama ličnosti, zašto se neko sa kim slaže, zašto ne slaže. I to je, na primjer, u tom smislu donelo takvo rasterećenje da smo mi prva tri dana na Kilimandžaru samo pričali o tim našim upitnicima, strukturama ličnosti, ko sa kim, zašto, kako može i ne može. Pritom su to uglavnom sve prijatelji i poznanici, niste kao tako je, svih strana. Tako je, tako je, ali poznanici. Znači, mi smo, na primjer, sa porodicom Kokir baš familijarno prijatelji, ali ovako sve drugi ljudi koji su se priključivali su više poznanici i kolege. Onda druga stvar, ja sam konstantno postavila vrlo jasan cilj po svim elementima kako se cilj postavlja, a vezano za Kilimandžaro. Tako da nekako sam i vizualizovala sebe na tom vrhu, znači cela ta mentalna priprema je tu. Podržavajući uverenja, ja to mogu, ja mogu sve što hoću i tako dalje. A da ne pričam
da smo i tamo stvarili stvarno prijateljstva sa tim vodičima, koji ja sam se šalila kao da su prošli neke ozbiljne edukacije, ali sve vreme dok se vi penjete tamo, oni sve vreme vas toliko boostuju tim afirmativnim uverenjima, you are stronger than this, keep going, so far so good, the summit is in your mind, tako da oni bukvalno idu za vama i kao mantru ponavljaju, to tako hrani svest, tako hrani podsvest, tako da sve te stvari su jako pomogle da za mene prosto nije bilo druge opcije, ne znam kako da vam kažem, tako ja funkcionišem kad se nečega uhvatim, ja idem i tu ne postoji mogućnost da se desi nešto drugo. Ono što me je dosta nosilo jeste i to što sam ja sam svoje deci obećala i koleginicama, pošto svi znaju da jako volim da pevam i onako kad god smo na nekom veselju i otimam mikrofon na svojih 5 minuta, ja sam njima obećala da kad se ja popnem na vrh, kupila sam i mikrofon, da ću ja da otpevam pesmu, tad je bio aktualno ovaj film Toma. I da ću da otpevam pesmu iz filma Toma i onda sam ja stalno onako i kad nešto mi je teško i tako razmišljam o tom obećanju, o tome, o svim ljudima koji dolaze na moje treninge, na edukacije, sa kojima pričam, kojima dajem lični primer, kojima govorim da je sve moguće, da su granice naše lične, naš potencijal nesagledive, da mi sebe prosto limitiramo sa onim što sebi dozvoljavamo i konstantno sam nekako to imala u svojoj glavi i kada je krenuo taj završni uspon, nije bilo pitanje da li ću ja biti na vrhu, nego samo kada ću, odnosno hoću li biti prva ili neću. I za mene je to jedina dilema nekako bila. I ono što je isto interesantno da se nadovežem, pošto smo na završnji uspon kretali u ponoć i nas 14-oro je krenulo, 4-oro je odustalo, tako da nas 10-oro je uspelo da se popne. I ja sećam da sam pitala vodiča zašto sad krećemo noću, do tada smo sve išli dnevne ture. I on je meni rekao, Ivana, zato što kada smo probali da idemo danju, izlaznost je mnogo manja, jer kada čovek stane i pogleda gde treba da se popne i šta sve treba da pređe, odustane. E tako ja i živim u životu. Ja nekako kada vidim vrh, uopšte ne gledam koji je put. Meni, ako je vrh dovoljno inspirativan, ako je cilj inspirativan, ja krenem i znam da imam sve resurse potrebne i da ću naći način da savladam svaku prepreku. Jer ako previše analiziramo, onda dođe ono analiza, paraliza i kao što i za taj uspon na Kilimandžaro vodič kaže, ako znaš svaki problem koji te čeka ili čekaš da imaš rešenje pre nego što kreneš, najčešće nećeš ni krenuti. E tako ja kao što sam se popela na Kilimandžaro, tako nekako i u životu. Hvala ti, ovo je, ne postoji bolja priča za kraj nego ovo koju se mogla da ispričaš. Hvala ti što si bila moja gošća, što si podelila i neke intimne delove sebe kao što je opis kroz ovu pesmu i želim ti puno uspeha na sledećoj ekspediciji. Hvala. Čitavoj tvojoj porodici, jer važno je da i oni mlađi nauče tu lekciju u Maroku, odnosno u ekspediciji na Maroku i vidimo se i tom nekom narodnom prilikom. Važi, hvala ti puno. Hvala vama koji ste ispratili ovu misiju do kraja. Da, para, para, para.